da bi mogli da govorimo o nekim daljim pomacima i stvaranju bolje klime, jer mi jesu pomogli da govorimo o upisu imovinom katastra, ali je tu potrebno, jeste generalno moja poruka za svaku. Kao neko ko već dve godine predsedava radnom grupom, kombinacija, kada imamo jedan partnerski odnos svih, dakle ne samo ministarstva svih drugih, kao što su, na primer, NALED, koji je sve vreme bio pored nas i pomagao da sve ono što smo u prethodne dve godine radili, radimo zaista zajedno, ogromna pomoć.